Ja sam ovu gore, jedino ovo da je rekao. Okay.
Mora sam. Sad ja ne znam da li, znači ja čujem bingo, ali se i vidimo. Znači ja sad da li ste mene? Da li ne, ja sam rekao baš ja sam rekao pogođen. I ti vičeš to kao da li si. Ne može. Ne moguće. Pazi, a znači sam da prišao sam prozoru. Zato što unutra kad ti ulaziš i kad pucaš, odbija se. Bio je tu od mene, udaljen bio on. I vratio sam se, nisam smeo pa